Milena Dimitrijević iz Obrenovca se odselila u Ameriku 2016. godine. Sa porodicom je živjela najprije u Čikagu, a od prošle godine je u mestu Lavon, koje je udaljeno 65 km od Dallasa. Situacija na američkom kontinentu nije sjajna, a najveći broj umrlih od koronavirusa beleži se u Njujorku, New Jerseyu i Luizijani. U Teksasu, gde Milena živi, uglavnom se poštuju sve preporuke. Živi se drugačije nego što se živelo pre same pandemije. Parkovi, škole, tržni centrovi, sve je to zatvoreno, restorani, ništa to ne radi. Tako da kretanje nije zabranjeno, nije uveden policijski čas. Preporučene su zaštitne maske da se nose, preporučene su rukavice. Što se tiče same zaštite građanstva, prilično je šaroliko. Individualno, neko nosi masku, neko nosi rukavice, a neko ne nosi ni jedno ni drugo. Provozala sam se pre neki dan, pošto smo mi u samoizolaciji, imali smo svest o tome da ne treba da izlazimo iz kuće. Provozala sam se do Walmarta, jednog od najvećih trgovinskih centara u Americi. Tamo je čak i obezbeđenost zaposlenih prilično individualna, neko čak nema ni masku ni rukavice. Omiljeno mesto okupljanja većine Amerikanaca su tržni centri. Sada su zatvoreni, tako da prolaznike možete sresti na ulici, ali svi poštuju socijalnu distancu. Srbi su karakteristični po tome da vole da se druže. Sad se i ne viđamo i ne družimo. Preduzeli smo mere te zaštite. Šta smo rekli, zbog korona virusa ne možemo da idemo napolje, jel tako? I da se družimo sa drugim decom. Ali mi imamo naše radosti, jel tako? Da farbamo jaja za Uskrs, jel tako? Ove godine Dimitrijevići, kao i svi Srbi, proslavili su Uskrs. U krugu porodice ofarbana su jaja i ispoštovani su svi običaji. Mileni su u tome pomogli unuci, petogodišnja Iva i trogodišnji Ognjen. Prvo farbamo jaja u crvenu boju, zato što crvena boja simbolizuje radost i vaskrsenje. Ne propuštamo priliku da obeležimo Božić, Uskrs, slavimo slavu ovde. Naravno, mi je obeležavamo jer imamo članova porodice koji su još uvek u Srbiji, ali ne propustimo priliku da to obeležimo. Učimo mlađe, učimo ih gde su im koreni, šta je vera, šta je naša kultura, jer ako nauče da poštuju i upražnjavaju svoju veru, znači da poštuju i ostale vere. Ali korona nećemo dozvoliti da nam pokvari Uskrs, je li tako? I ovo radost. A je voli koronavirus da pokvari Uskrs? Da, mnogi stvari je pokvarila ljudima, ali mi nećemo dozvoliti ovaj divan trenutak i farbanje jaja. Za Uskrs Milena je dobila i najlepši poklon. Njen sin Srđan dobio je još jednu ćerku. Tako da je naša radost uskršnjeg praznika dodatno uvećana. Presrećni smo. Bebica nam već danas stiže kući na sam Uskrs, tako da je radost još veća. Naravno, tako brzo stiže kući zbog korone, ali mi se svakako radujemo. To je nešto što nam je dobro donela korona, da što pre vidimo bebicu našu. Bez obzira na sve, Dimitrijevićima nedostaje porodica u Srbiji, druženje sa prijateljima. Mislimo na sve njih i trebamo svaku priliku da dođemo da vidimo sve te drage, nama drage ljude, da se družimo zajedno. U međuvremenu oni posećuju nas, tako da tu smo. Imamo mogućnosti i preko društvenih mreža sada i da se vidimo i čujemo češće. Tako da nam to olakšava nostalgiju i želju i potrebu da budemo sa njima. Uskrs Vaskrse. Pa istinu Vaskrse, dečice bakina. Ajde sa ćao, hoćemo da se kuckamo sa jajima. Da. Ajde. Iz dalekog Teksasa Milena je uputila poruku svim Obrenovčanima. Čuvajte se, to je ono što je najbitnije. Čuvajući sebe, čuvate i druge. Proći će sve ovo. Želim vam srećan Uskrs, puno zdravlja i sreće i ljubavi, a ostalo će doći samo po sebi. Ovaj Uskrs porodica Dimitrijević dugo će pamtiti. One lepe stvari svakako će potisnuti ružne, a njihova poruka je jasna.
u ovim teškim vremenima budite u svojim kućama, uz porodicu i ne zaboravite na svoje običaje i tradiciju. Bravo, srećan Uskrs!